Fokusu četvrtkom u 8 na programu televizije Kragujevac. Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Nina Bajić, a moji večerašnji gosti, Nebojša Stefanović, ministar unutrašnjih poslova, dobroveče. Dobroveče. I Radomir Nikolić, gradonačelnik Kragujevca, dobroveče. Dobroveče. Na samom početku, kako biste ocenili bezbednost u Srbiji? Ukupna bezbednost situacija kod nas je veoma dobra. Dakle, videli ste da su snažnim naporom i države i policije, da kažem i drugih bezbednostnih službi, uspjeli da zadržimo potpunu stabilnost, sigurnost naše zemlje, da čak i u slučaju kad smo imali po 10-12 hiljada migranata dnevno koji su prolazili kroz našu zemlju, pa i 700 hiljada za godinu dana, da to građani uglavnom nisu osetili. Dakle, ozbiljnim i odgovornim radom mi smo postigli da to ljudi ne dožive kao nešto veoma teško i naporno, a ljudi koji su radili na terenu su zaista imali ogroman posao da to urade. Takođe, suzbili smo kriminalitet u, recimo, 2015. Pošto gledamo statistički, da kažemo, po godinama, 2015. je 9,4% bolje u odnosu 2014. koja je bila bolja nego one prethodne. I postižemo to da se ljudi na ulici osjećaju bezbedniji. Da li imamo, da kažem, naravno određenu stopu kriminala, imamo, naravno da imamo izvršenje krivičnih dela, ali svake godine manje. I trudimo se da ne postoji, danas ne postoji ni jedna tako ozbiljna organizovana kriminalna grupa koja bi mogla da ugrozi bezbednost Republike Srbije. Postoje one koje deluju, da kažem, u određenim sredinama, ali policija intenzivno radi na njihovom, da kažem, na rasvetljavanju svih tih dela i na njihovom privođenju pravdi. Pomenuli ste neke statističke podatke. Mislite li da je to i realno stanje ili zapravo mislite li da građani Srbije dele vaše mišljenje u pogledu rezultata? Pa pre svega, rezultati su nešto što nije statistika. Rezultati su nešto što možete da vidite. Dakle, ako imamo 2015. u kojoj se dogodilo najmanje ubistava u posljednjih 20 godina, to ne može neko da kaže da li je neko misli da je bilo manje ubistava ili ne misli. Bilo je najmanje ubistava u posljednjih 20 godina. Onda i to šaljamo takvu poruku da smo mi bezbednija zemlja. Jer znate, ako je jedne godine imamo da se bukvalno ubije po 200-300 ljudi za godinu dana, jedne godine ispod 100, onda to pokazuje veliki napredak. Da li je to dobro? Da li je to sve savršeno i da li ne može bolje? Naravno da može mnogo bolje. Ali je isto za to potrebno vreme. Ono što je važno da ljudi osjećaju da se trudimo da svakog trenutka bude bolje. Da ove nedelje bude bolje nego prethodne, da niko ne sedi, da nije lenj, da ne čeka da mu samo prođe vreme dok obavlja funkciju, već da se potrudi da ljudi vide u svakom segmentu tog posla bolje. I u bezbednosti saobraćaja, i u bezbednosti naše dece ispred škole i u školama, i u borbi protiv droge, i u smanjenju stope kriminaliteta i naravno sigurnosti u javnom redu i miru na ulicama, da se osjećate sigurno na ulicama vaših gradova i opština. Policija nije jedina koja brine za bezbednost. To je na neki način i uloga lokalne samouprave. Kako biste ocenili stanje u Kragujevcu? Sada dobro. Evo, upravo o čemu gospodin ministar govorio, a tiče se opšteg utiska građana, je za nas bilo posebno uznemiravajuće u poslednjih nekoliko meseci. Gospodin ministar i ja smo imali u nekoliko navrata ozbiljne razgovore na temu bezbednosti u Kragujevcu. Nakon toga došlo je do nekih kadrovskih promena i efekat se već može videti na ulicama grada i zbog toga mogu samo policijskoj upravi u Kragujevcu i ministarstvu da se zahvalim, jer su posvetili gradu posebnu pažnju i pokazali kako za veoma kratko vreme može da se uvede red. I to je ono što građani vide. I to vidimo i po mailovima koje dobije policijska uprava i gradska uprava. Jednostavno, skreću pažnju ljudi kada nešto ne valja, ali kada se nešto dobro dešava. Iz ovoga što ste upravo rekli, stiče se utisak da su personalna rešenja bila problem. Zar to ne bi trebalo da bude uhodan sistem? Verujem da bi trebalo, ali o tome treba neko ko vodi taj sistem da vam kaže više. Znate, sistem čine ljudi i najvažnije je da od ozgore krene sve kako treba. Ako je gospodin ministar preuzeo već to ministarstvo, njemu je trebalo vremena da snimi čitavu situaciju u sistemu i normalno da nakon toga odredi slabe tačke i da krene sa kadrovskim promenama. I drago nam je da je evo konačno Kragujevac došao na red. Očigledno je bilo da je trebalo malo protresti policijsku upravu u Kragujevcu i verujem da ćemo u narednom periodu da imamo još bolje rezultate kako u suzbijanju krivičnih dela u Kragujevcu, rešavanju učinjenih dela, a tako i vezano za bezbednost građana. Mislim, onu dnevnu, svakodnevnu bezbednost
Ja bih voleo jako da naši građani u stalnom kontaktu budu sa policajcima, da se osjećaju bezbedno, da imaju osjećaj bezbednosti kada se policija nalazi pored njih, i naš zajednički zadatak je da takav osjećaj stvorimo. Šta je sa borbom protiv korupcije? Mnogi smatraju da ste upravo na toj temi, odnosno da je Srpska napredna stranka na toj temi dobila prethodne izbore. Pa ne radi se o dobijenju ili nedobijenju izbora. Radi se o tome da li smo se zaista posvetili iskreno borbi protiv korupcije. Ja verujem da smo to pokazali i dokazali. Borba protiv korupcije, da bi ljudi to shvatili, nije samo termin, nije samo jedna od vidova borbe protiv opšteg, da kažem, takve nebolesti u društvu, već borba za iskorenjivanje siromaštva. Novac koji ide kroz koruptivne kanale je novac, vaš novac, novac ovih ljudi koji rade ovde u studiju, novac građana Kragujevca, Beograda, Užica, Kraljeva, Valjeva, bilo kojeg mesta u Srbiji. Naš novac neko uzima u svoj džep. I taj novac onda ne ide u naše škole, ne ide u bolnice, ne ide za puteve, ne ide za nova radna mesta, ne ide za veće plate i penzije. Zbog toga je borba protiv korupcije jedina borba u kojoj niko ne sme domani. Nažalost, nismo imali vlasti koje su bile odlučne pre ove da se suprotstave tome. Dokaz za to smo imali da su najveći narkodileri bili najveći investitori u Srbiji. Znači, jedine investicije koje su ozbiljne dolazile su bile investicije od heroina. I to je bio skandal i to je bilo sramota. Druga velika investicija je bilo kada je Mišković prodao Delezu Maxi. To je bila jedina ozbiljna investicija koja je došla u zemlju, još se time hvala. Dakle, ne može kriminal, ne može korupcija da bude nešto što ljudi gledaju svakog dana, nešto izjeda društvo. Tome država mora da se suprotstavi najjače. I ovo što je dobro u ovom trenutku, što policija nema, zajedno sa tužilaštvom, naravno, u skladu sa zakonom, policija nema nikakve koje povlašće. Ne postoji niko ko neće biti kontrolisan. Ja sam video u ove dve godine mnoge političare koji su kukali kada zbog kršenja zakona dođu pod udar tog zakona, kažu ovo mi rade zato što se bavim politikom. Izvinite, ne može vas neko u politici naterati da kradete. To mora da bude, nažalost, vaša odluka. Mislim, ja bih volio da nijedan političar to ne odluči. A nijedan lekar, nijedan sudija, nijedan advokat, nijedan građanin Srbije. Međutim, oni koji to urade, ne mogu se pozivati na profesiju kada traže zaštitu. Ako ste se ogrešili o zakon, odgovarat ćete. Odgovarat ćete pred sudovima, a policija će da radi svoj posao zajedno sa tužilaštvom i te ljude ćemo kada prikupimo dovoljno dokaza da hapsimo. Dakle, borba protiv korupcije je nešto na čemu insistiramo i to je nešto što u svakoj zemlji mora da bude kontinuiran proces. Dok god postoje ljudi, bit će izazova, bit će oni koji će da pokleknu. Zato država mora da stalno šalje signale da to nije dozvoljeno i da ne dozvoljavamo da se novac naroda pljačka. Ali znate što opozicija kaže? Da ima političkih hapšenja, odnosno hapšenja sa političkom pozadinom. Da li toga zaista ima i oni takvu činjenicu obrazlažu tvrdnjom da nema presuda? Pre svega, nijedan, ja sam to više puta istakao i nije bilo komentara na to zato što nemaju šta da kažu. A to je, otkako sam ministar unutrašnjih poslova, nema ni jednog dela koje smo procesuirali, dakle nema ni jednog uhapšenog koji je pravosnažnom sudskom presudom oslobođen ili da tužilaštvo nije podnelo krivičnu prijavu na osnovu onog posla koje je policija obavila. Dakle, ja ne znam šta je bilo ranije i ne mogu da ulazim, zaista nekad su me pitali, mi smo čak i rasvetljavali neka dela ubistva od pre 13 godina. Dešavalo se to da je policija imala više sada motiva možda da radi nego ranije. Možda sam ih ja više pritisnuo nego što su ih pritiskali moji prethodnici. Ali šta je suština? Suština je da niko neće biti progonjen zato što pripada nekoj političkoj opciji. Niko. Biće progonjen, odnosno biće u skladu sa zakonom procesuiran ukoliko je kršio taj zakon. Ukoliko nije kršio zakon, nema čega da se plaši. I dakle, to apsolutno ne stoji. Upravo, a to da li ima brzih presuda ili nema, sve što bismo rekli dalje od toga bilo bi opet tumačeno i kao pritisak na sud. Sud mora da radi nezavisno, mora da radi u skladu sa zakonom, u skladu sa slobodnim sudijskim uverenjem. Voleo bih, kao i vi, pretpostavljam da se sudske presude donose za 7 dana i da imamo takva rešenja. Ali to nije u ozbiljnim, kompleksnim slučajima gde i policija radi, recimo nekad i po godinu dana na nekom slučaju, nije logično ni očekivati da sudija za 7 dana donese presudu. Potrebno je izvesti dokaze, saslušati svedoke. Nekad, verovatno, imamo i pravo da se ljutimo na sudije koje su možda nisu dovoljno ažurni i ne shvataju da pravda mora da bude nešto što je zadovoljeno. Jer nešto što je pravda je to što ljudi osjećaju. I Srbija mora da bude pravednija država.
ali i zato je veliki posao koji naš kolega ministar Selaković mora da uradi u daljim reformama u pravosuđu, veliki posao mora da se uradi u sudovima. Kao što i svaki čovjek obavlja posao, pa bio on policajac, sudija ili tužilac, moraju da shvate da je od kvalitete i brzine njegovog rada zavise živote ljudi. Lokalne samouprave nemaju direktno ingerencije u oblasti unutrašnjih poslova, međutim obaveza na neki način lokalne samouprave pa i svih onih koji se bave javnim poslom jeste da stvaraju bezbedno okruženje za sve građane. Šta je to što se promenilo? Kažete, sada je situacija bolja. Pa samo što je policija počela da radi svoj posao, situacija je već bolja. A što se tiče planova... Da li to znači da ranije to nije radilo? Već sam rekao da je uticak građana da je nešto promenjeno i da je nešto krenulo na bolje. I to je moj lični utisak. Ja živim u ovom gradu i vidim kako moje komšije reaguju. Jednostavno, dešava se nešto što je dobro i krenulo je na bolje. I jako nam je drago zbog toga. I učinit ćemo sve što možemo da pomognemo policijskoj upravi da radi svoj posao. Inače, mi imamo ozbiljnih planova kojima ćemo pojačati bezbjednost u Kragujevcu. Mi smo potpisali sporazum sa kineskom kompanijom ZTE na osnovu koga ćemo da razvijemo projekat uvođenja Smart City-a u grad, gde ćemo između ostalog, a krećemo od LED rasvete, nakon LED rasvete ćemo ugraditi sigurnosne kamere na najvažnijim raskrsnicama, javnim površinama, parkovima, trgovima. Nakon toga trebalo bi da se pređe u školska dvorišta, dečje vrtiće, obdaništa, tako da ćemo dodatno pojačati nadzor nad svim tim ustanovama, što će uticati definitivno na bezbednost. Bezbednost u saobraćaju, ako hoćete, a zatim i na bezbednost naših mališana, što nam je najvažnije u ovom trenutku. Po planu je predviđeno da ove godine budu zamenjene sve sijalice ulične rasvete, što će takođe uticati na bezbednost. I to je sve ono gde lokalna samouprava može da utiče, a ne vodi se kao bezbednost građana na ulici. Kada je grad osvetljen, kada ne može ništa da se desi u mraku, onda je i bezbednost bolja. Ovih dana ćemo da osvetlimo veliki park koji je u potpunom mraku jer je došlo do ozbiljnih havarija na sijalicama. Čeka se, danas bi trebalo bude potpisan ugovor sa najpovoljnijim ponuđačem, tako da verujem da će njihov prvi posao nakon potpisivanja ovog ugovora da bude upravo zamena sijalica u velikom parku, što će opet da poveća bezbednost šetača koji u oko lepom vremenu vole da izađu i uveče kada sunce prođe. Ono na čemu bi svakako trebalo raditi jeste edukacija i prevencija. Dugo se najavljuje projekat policije u lokalnoj zajednici, zbog čega to kasni i šta će biti cilj? Pa da kažem, mi ulažemo i velike napore u tome, dakle, ne bih rekao da kasni, samo možda baš kao što su ove neke situacije da neki ljudi nisu u policiji razumeli poruku da moraju da rade brže i intenzivnije i više. Ali da li je moguće da ljudi koče sistem? Da vam kažem, ali mi do usvajanja novog zakona u policiji koji je usvojen u januaru mesecu, koji sam godinu dana gurao, ali bukvalno gurao, i da smo išli i na ogroman broj javnih rasprava i da smo išli na konsultacije s svim profesionalnim udruženjima, sa sindikatima, sa međunarodnim institucijama, sa Evropskom komisijom, da bi dobili jedan zakon koji garantuje karijerno napredovanje. I to je jedno od vaših pitanja sa početka emisije. Naravno da kad nemate uređen sistem na način da se to može postizati, to već da neko može da bude unapređen za 3 godine od zastavnika do pukovnika, onda je to loše za policiju. Danas je to nemoguće. Danas je kroz sistem karijernog napredovanja. Vi imate, vodite policajca od njegovog najranijeg čina i ne na osnovu protoka vremena, već na osnovu njegovih zasluga, na osnovu rezultata i na osnovu škole, odnosno kurseva, obuka i svega što se tiče usput, on napreduje. I onda vi imate čovjeka koji dobija da upravlja, na primjer, od jednog odeljenja policije, dobija vod policije, on dobija osposobljavanje da veći broj ljudi, veće teritorije, veća odgovornost, složenija problematika je nešto što on zna kako da se sa tim suoči. E, zato je to dobro. Ono što se pokazalo isto veoma delotvorno, a to je edukacija dece. Kada se radi o saobraćaju i o, da kažem, vršnjačkom nasilju i kada se radi, naravno, o borbi protiv droge. Mi smo imali u Srbiji ogroman broj dece prošao kroz kurseve koje drži policijske uprave po školama i to će biti tek intenzivno i to hoćemo da radimo i sa lokalnom samoupravom i ovde u Kragujevcu. Dakle, to će biti jedan od naših velikih projekata i ovde. Hoćemo da sva deca čuju
šta su zaista izazovi, da nauče nešto, ali da se suoče sa tim šta su posljedice takvog ponašanja. Ako činite krivično delo, možda vi do 14. godine niste krivično odgovorni, ali sa navršavanjem 15. odgovarat će vaši roditelji. Ali sa 15 godina ulazite u tom smislu, još uvijek ste maloletno lice, ali ulazite u svet lica koji imaju određeni stepen odgovornosti. I deca bolje da nauče u 4., 5., 6. razredu i šta je droga, i šta je verbalno nasilje, i šta je nasilje u porodici, i kako se ponaša u saobraćaju i kao pešak i kao vozač, da deca to vide, da to zaista dobiju u smislu obuke, u smislu predavanja. Kao što sam razgovarao i sa roditeljima koji žele da danas, kada je era, da kažem, računara, interneta i svega, nešto što je potpuno preuzelo naš svet, ajde da tako kažem, roditelji žele da znaju kako da imaju više mogućnosti da se tome suprotstave i kako da kontrolišu da li neko preti njihove deci. Da li postoji neka latentna pretnja, da li je to neki seksualni predator ili neko drugi. I u tom smislu hoćemo da radimo i sa roditeljima i sa decom, ali ono što je veoma važno, da se shvati da je bezbednost jedan lanac učesnika. To ne može samo lokalna samouprava, to ne može samo policija, to ne može samo neka služba bezbednosti, to ne može samo porodica, to ne može samo škola. Potrebno je da svi u tome sarađuju. Nema saradnje ukoliko ste vi kao roditelj nezainteresovani šta radi vaše dete u 2 ili 3 noću. Ne može njega policija vaspitavati, učiti da čita i piše i čuvati od svakog zla. Dakle, ali policija ima važnu ulogu u tome. Kao što ima i škola, kao što ima lokalna samouprava. I zato smo zahvalni tamo gde se prepozna da takva vrsta sinergije mora da postoji. Moramo zajedno da radimo. Moramo da budemo ujedinjeni u ovom poslu da bismo uspeli da zaštitimo našu decu. Šta vidite kao ulogu, odnosno i šta će biti obaveza lokalne samouprave u čitavom tom sistemu i da li na neki način zabrinjava porast maloletničke delikvencije? Svakako da zabrinjava ako ga zaista ima. Evo, juče smo imali situaciju u Kragujevcu. Nema, dramatičan je pad, inače, maloletničke delikvencije, samo da se ispravi, na nivou Srbije, recimo, oko 20% je manje. Čak i ove godine, u odnosu na prethodnu, koja obeleži pad. Znači, imate li podatke za Kragujevac? Apsolutno. Dakle, što se tiče Kragujevca, imamo smanjenje od nekih 10% maloletničke delikvencije. Ali šta se sada dešava? To mi kao, izvinjam se, gradonačelniče, zbog kao recimo nasilja nad ženama. Šta vi imate? Vi imate sad da se pojavljuje mnogo više dela koje žene prijavljuju. To nije značilo da njih nije bilo juče. To nije značilo da do juče niko nije udarao ženu, niko nije maltretirao, ponižavao, vređao i vršio svaku drugu vrstu nasilja i ekonomskog nasilja. Ali su žene bile uplašene na to prijave i nisu verovale da kada to prijave policiji da će neko nešto da preduzme. Danas žene veruju da će počinioci dobiti kaznu i ohrabruju se da odu u policiju. Isto je tako i sa maloletničkim nasiljem, isto je tako i sa vršnjačkim nasiljem. Ranije se to posmatralo, malo su ga ćuškali po školi, nije to ništa strašno. I to su svi nekako zataškavali. Danas ljudi dođu i kažu, izvinite, moje dete trpi nasilje. Bilo koje vrste. Moje dete je izloženo ovome ili moje dete je izloženo onom. I naravno da u nekim slučajevima, u nekim gradovima imamo određene skokove, negdje imamo padove. Generalno je situacija ne u Srbiji bolja, generalna situacija je bolja, ali opet kažem, to je stvar u kojoj ne može ni jedna institucija nezavisno i od roditelja i od, da kažem, obrazovnog sistema da da odličan rezultat. Nije policija može represijom da postigne neke rezultate, ali nije represija jedini odgovor. Nije odgovor da mi svu decu potrpamo u popravne domove, ona koja odgovaraju za to i da kažemo rešili smo problem. Nismo, izaći će odatle, bit će samo još gori. Naš cilj je da ta deca ne dođu do doma. E, zato hoćemo i podršku medija, ako hoćete, i tu nam je podrška medija značajna, da pričamo o nasilju iz ugla, ne da to bude senzacionalizam koji treba da poveća rejting, da poveća gledanost ili da proda neki primjerak više, već kako da društveno, odgovorno upozorimo roditelje šta su opasnosti i znam da im je naporno i moraju da rade puno sati dnevno i nekad nemaju vremena da svaki trenutak provedu pazit će šta deca rade, ali isto tako da budu svesni šta su rizici i opasnosti. Tako da što se tiče Kragujevca, tu je situacija bolja, ali ako me pitate, ja sam zadovoljen u ovih nekoliko meseci što je načelnik Malešić uradio da kažem, u tom smislu, ali naravno da postoji još prostor, još moramo da radimo. I ovdje ima dovoljno policijskih snaga koje mogu da se tome suprotstave, samo nekako mi se čini da su u nekom prethodnom periodu
razni nivoje vlasti bili onako kao rogovi u vreći, nije bilo komunikacije. Mi danas s gradonačelnikom imamo odličnu komunikaciju, mi danas s gradom dobijamo, ima odličnih projekata kako da unapredimo i poslovanje policije u smislu da imamo bolji prostor, kako da nam se nešto unapredi u tom smislu. I mislim da je i to komponenta koja je ranije falila. Danas Kragujevac može da računa na ozbiljan odgovor policije na svaki vid kriminala. I u toj međusektorskoj saradnji, šta bi bila uloga lokalne samouprave? Ako dozvolite, ja bih samo dodao jednu stvar. Vi znate da je grad Kragujevac od naših prijatelja iz Češke dobio nekoliko skutera koji su bili namenjeni lokalnoj poreskoj upravi i da je zbog nesloge koje je postojala između lokalne i republičke vlasti, odnosno gradske vlasti i policijske uprave, ti skuteri nikada iz lokalne samouprave nisu prešli u... nisu počeli da budu korišćeni od strane policijske uprave. Evo, konačno smo i taj deo posla završili. Znači, dovoljno je bilo samo da se lepo organizuje i složi. I to mi je samo jedan od najjednostavnijih pokazatelja koliko je bitno, koliko je važno za jedan grad da ima stabilnu komunikaciju sa republičkom vlasti. A što se tiče lokalne samouprave, svakako da može da utiče mnogo, zato što je lokalna samouprava tu na terenu, prati dnevni život građana. I mi smo ti koji možemo da spojimo više državnih institucija, više državnih organa u jednu veliku akciju. Također, mi imamo uslove da možemo da ispratimo svaku akciju koju bilo koje ministarstvo želi da sprovede. Ne možemo mi da vaspitavamo decu. To se radi u kući, u porodici. Nakon toga u školi. Lokalna samouprava može da pomogne taj proces i ništa više od toga. Kažete, postoji porast maloletničkog nasilja. To je sad pitanje šta se prikazuje u sredstvima javnog informisanja, da li neko možda želi da da veću pažnju svemu tome, i pitanje statistike. Da li se to zaista uvećalo u prethodnom periodu ili nije? Da li su žene počele, ukoliko su one ugrožene u tim porodičnim odnosima, više da prijavljaju ili imaju više poverenja u policiju, sudove nego ranije, ili dalje ćute i ne prijavljaju nasilje u porodici. Da li muškarci prijavljaju nasilje u porodici, pošto smo informisani u policijskoj upravi danas da je nekoliko slučajeva u zadnjih mjesec dana prijavljeno u gradu Kragujevcu. Jednostavno, mnogo toga treba da izađe iz fioka i u policijskoj upravi i u gradskoj upravi da biste vi vidjeli gdje smo u ovom trenutku. Ukoliko imate smenu vlasti gdje nakon što dođe nova koalicija koja vodi grad, izvadimo ugovore i fakture iz fioka i kažemo grad duguje 100 miliona evra, a neko kaže pa to nije tačno, to nije bilo dok smo mi bili tu, onda dođe policijska uprava pa izvadi predmete iz fioka i sve ih zabeleži i kaže, kao što vidite, imamo rast i problem sa kriminalom. Ne, nego je samo statistika konačno počela da radi svoj posao, konačno su brojke izašle na videlo. Hajde da vidimo kako će da bude od današnjeg dana pa u budući. Mi ćemo da se trudimo maksimalno da ovaj grad učinimo gradom koji će biti potpuno posvećen našoj deci. I da ovaj grad bude jedno divno, prijatno, pitomo mesto za život u kome će svi da se osjećaju prijatno i gde ćemo našu decu moći da gajimo, da odrastaju u jednom zdravom okruženju. I veoma mi je drago da imamo podršku Beograda, Ministarstva policijske uprave u svemu tome, jer do pre mjesec dana mi smo imali skupocene automobile koji su se divljački parkirali u sred pešačke zone. Imali smo vožnju kroz grad u koloniji od po 3-4 vozila koja nikako nije mogla da bude kontrolisana. Sad odjednom imamo mir. Odjednom imamo mir. Imali smo to da su ljudi, da je nad ljudima činjeno nasilje u određenim noćnim klubovima, kad god se nekom prohte da nekoga pretuče, sada više toga nema. To je ono što građani vide na ulici, to je ono što oni zašto hvale policijsku upravu. Ja sam im veoma zahvalan, još jednom moram da kažem, na svemu tome što su učinili, jer sa tim lokalna samouprava ne može da se izbori osim da skrene pažnju. A drago mi je što su državni organi što tako efikasno rade svoj posao i da konačno i sa tim završavamo, i vidi se da je grad mirniji i da je prijatnije ovdje izaći i uveče. Obaveza lokalne samouprave bi negdje bila da evidentira te probleme koje postoje u Kragujevcu i da signalizira policijskoj upravi u Kragujevcu, ponekad i da pokrene neku inicijativu, što da nekoliko često to činite. Pa evo,
ovo posljednje dešavanje su potekle od lokalne samouprave. Ali moram da vam kažem da je saradnja i komunikacija i u drugom pravcu, odnosno da i mi tražimo od policijske uprave da nam ona dostavi dodatne informacije da bismo mi mogli nešto da preduzmemo. Recimo, mi smo dobili od policijske uprave pregled svih saobraćajnih nesreća koje su se dogodile u gradu Kragujevcu, zajedno sa pregledom posledica koje su one imale, i na osnovu toga ćemo da promenimo režim saobraćaja u gradu i da utičemo na to da se brzina saobraćaja na određenim pravcima znatno umiri, kao da se i režim saobraćaja promeni u smislu ukidanja semafora ili ugradnje semafora na novim raskrsnicama ili izgradnje kružnih tokova itd. Tako da mi smo deo jedne velike porodice. Lokalna samouprava je država, kao što je i vlada država, kao što je. Samo je sad pitanje šta je čiji nivo odgovornosti, i najlepše je kada sarađujemo po svim poljima. Sve učestali napadi na zdravstvene radnike pokrenuli su pitanje njihove bezbednosti na radu. Ono što je proizašlo kao rezultat jeste da policijske patrole češće borave u zdravstvenim ustanovama. Mogu li te duži boravci, da tako kažemo, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova da reše suštinski problem? Ovo je preventivna mera. Dakle, ovo je mera upozorenja svakome ko namerava da napadne lekare, medicinske sestre, uopšte medicinsko osoblje, da to ne čini, da uopšte ne razmišlja o tome. Naravno da policija ne može da bude, nema dovoljno policije da bude u svakoj školi, u svakoj bolnici, u svakom domu zdravlja, u svakom vrtiću, u svakoj ulici, i da kažem, jer ljudi nekako, čini mi se, nekad očekuju da policija reši sve probleme. Ono što je važno je da radimo sa našom decom, jer borba protiv nasilja tu počinje. Vi morate skrenuti pažnje deci šta je suštinski nasilje, koliko je štetno za svako društvo i koliko nešto ne može da se reši pesnicom ili štanglom. Dakle, stvari moraju da se rešavaju, odrasli ljudi stvari rešavaju razgovorom. I kad tako nešto naučite decu, kada im to usadite kao vrednost, onda nećemo imati ni to da mladi ljudi odlaze na utakmice da bi se potukli sa policijom. Na utakmice su valjda i da se navije za svoj klub, a ne da se koristi stadion za dilovanje droge ili za napad i obračun sa onima koji ne misle isto tako. I zato smo i, da kažem, i kao policija pokrenuli jednu široku akciju suzbijanja nasilja svake vrste. Naravno, policija je samo segment, uvijek kaže, ja hoću da radim svoj posao i hoću da pritiskam koliko god mogu, ali je važno da se svi drugi uključe. Nije dobro kada roditelji okreću glavu na drugu stranu, ne bi to moje dete, nije to moje dete. Moramo se suočiti i sa tim da nekada i naše dete urodi nešto što nije dobro, ali onda roditelji treba da budu ti koji pomažu. I ja ne mogu da očekujem, ja imam četvorogodišnju ćerku, ja ne mogu da očekujem da će moje dete vaspitati neko drugi osim mene i moje supruge. Naš zadatak je da vaspitamo naše dete, da ono ne postane ni problematično, ni huligan, ni neko ko radi prekršaj ili krivično dela na ulici zato što to radi iz neke obesti. Ali naravno da policija mora da bude tu, da zaštiti zdravstvene radnike, jer ti ljudi rade svoj posao. To što se nekome ne sviđa, to mora se obratiti, ako misli da nešto nije u redu, može da se obrati ministarstvu, znači organu uprave, ili da se obrati sudu da zaštiti svoja prava. Ne može se uzeti pravdu u svoje ruke. Kada bi svi uzeli pravdu u svoje ruke i krenuli u obračun u ulici, to ne bi bila zemlja, to bi bila potpuna anarhija. Dakle, Srbija ima dobru stvar zato što je na svom čelu vlada, ima premijera koji želi stabilnost ove zemlje, koji se mnogo trudi i mnogo radi i dan danas da i u smislu ekonomije i u smislu bezbednosti postignemo takve rezultate da ljudi hoće radije nego neke druge zemlje u okruženju da dođu da investiraju ovde. Radije da ovde otvore fabriku, radije da ovde zaposle više ljudi. Ali to mora da krene upravo od svih nas. Dakle, nije trenutak da samo pitamo šta može neko da nam učini. Hajde da mi vidimo šta i mi možemo da doprinesemo. Hajde da počnemo od toga da okrećemo svoj zid, da očistimo sneg ispred svoje kuće i da ne dozvolimo da naše dete bude problem. Pa onda kad krenemo od toga, sve lakše. Nekada su u Kragujevcu postojao Savet za bezbednost. Da li to postoji u ovom trenutku? Kako funkcioniše? Svakako, Savet za bezbednost funkcioniše. Imamo sednice na kojima razmatramo bezbednost u gradu iz svih mogućih uglova. Na osnovu toga donosimo zaključke, na osnovu toga se spremaju i određene odluke koje donosi gradsko veće, skupština grada, na osnovu toga se donose zaključci koji idu pred vladu, pred resorno ministarstvo. Mi u principu
u ovom trenutku nemamo ozbiljan način ugroženu bezbednost građana, osim toga što smo imali pojavu kriminalnih grupa koje su u posljednjih dva mjeseca smanjile svoje aktivnosti zahvaljujući energičnim akcijama MUP-a. Tako da u narednom periodu ćemo to da uticat ćemo na to da filigranski sređujemo tu bezbednost. Na malo pređešnjem razgovoru u policijskoj upravi rečeno nam je da sve ono što se beleži kao krivično delo je ono gde je šteta veća od 5000 dinara, ako se ne varam, i da su veoma začuđeni novi ljudi u policijskoj upravi i da u Kragujevcu nema dela od preko 15.000 dinara. Znači, mi nemamo ozbiljan kriminal ovde kod nas, ali to što se kradu vrednosti malih iznosa, to vam pokazuje da zapravo nešto drugo u društvu nije u redu i na tome treba da radimo u narednom periodu svi zajedno, a to je pre svega da povećamo životni standard i da ljudi uopšte ne dolaze u iskušenje da kradu nešto što vredi 5.000 dinara. To je nekada u neko ranije vreme od pre 20-30 godina kod nas bilo nezamislivo da se dešava, kao što nismo zaključavali stanove, kao što nismo zaključavali kola. Danas dok nemate dva ili tri katance i brave i alarma, vi se ne osjećate bezbedni. Sa podizanjem životnog standarda, sa svim onim što ćemo mi da učinimo u narednom periodu u državi, u lokalnoj samoupravi, smanjit će se i ta priča oko kriminala u ovom smislu sitnih krađa, ako se to eliminiše, isto i sad. Tako da ide sve to na bolje, bitno je samo da se ovo što je postignuto u posljednje dva meseca održi. Pomenuli ste zakon o policiji koji je usvojen. Predstavnici pojedinih sindikalnih organizacija smatraju da taj zakon nije dobar i da se njegovim sprovođenjem MUP stavlja pod kontrolu političara. Šta taj zakon donosi građanima? Pa pre svega, bio je jedan sindikat koji je tako nastupao u MUP. Policija ima 26 sindikata. Taj jedan koji nije reprezentativan, dakle nije reprezentativni sindikat, koji je na poslednjem protestu imao 10 ljudi koji su ga podržali. Dakle, to je ta snaga tog sindikata. Ali i sa tim sindikatom hoćemo da razgovaramo, jer bez obzira i na nekad uvredljive reči koje upućuju našim koleginicama, nažalost što je činio predsednik tog sindikata, bez obzira i na takvu vrstu ponašanja, mi sa ljudima iz tog sindikata hoćemo da razgovaramo, zato što nam nije cilj da bilo koga uvredimo i ponizimo ovoj zemlji, već da radimo na tome da zajedno pravimo bolju zemlju. Ono što je potpuno netačno, dakle ja sam to u mnogo televizijske emisije, u mnogo sučeljavanja, u mnogo tekstova, u mnogo nastupa u parlamentu obrazlagao, i kad imate recimo situaciju da ste vi po prethodnom zakonu u policiji mogao, ministar je mogao da vanredno nekog unapredi. Dakle, mogao sam da nekog koju činu poručnik unapredi u čin kapetana. A sada po novom zakonu to ne može ni jedan ministar, ni ja, ni svaki sledeći dok ovaj zakon bude na snazi. Vam svakako ne govori da smo imali želju da ministru ili političarima damo veće ovlašćenje u policiji. Drugo, mi smo od ovog zakona imamo obavezu interni konkurs da za svako radno mesto u policiji, do juče to nije bilo obaveza. Dakle, opet, da smo želeli kontrolu političara, valjda bi ostavili bi stari propis koji omogućava da nešto može, a i ne mora da bude, i da to može uvek da se odlukom ministra postavi. Imamo jačanje uloge direktora policije u tom smislu upravljanja policijom, direktor policije zadužen za upravljanje direkcijom policije. I imamo samo situaciju da smo mnoge stvari rašlanili, da smo ih potpuno, postavili u neke ravni. Ne postoji, inače, u Evropskoj uniji, ne postoji aki vezan za zakon o policiji. Svaka država Evropske unije uređuje policiju na način koja smatra da treba da uredi. Postoje neke preporuke i OEPS-a i raznih drugih međunarodnih institucija koje smo mi konsultovali i u velikoj meri se usaglasili sa tim stvarima. Šta to donosi građanima? Donosi istinsku depolitizaciju, jer vi sada imate karijerno napredovanje koje više ne zavisi od toga da li ste simpatični ministru. Izvinite, nemate rezultata, ne možete napred. Ne možete napred, gotovo. Onaj ko bude dobar, ko bude imao rezultate, onaj ko bude učio, ko se bude isticao, taj će napredovati, jer su to uslovi za napredovanje. Onaj ko ne bude, može da bude nekom simpatičan koliko god želite, ne može niko vanredno da ga unapredi i ne može niko da mu da napreduje ako nije ispunio neki od tih kriterija. I to će se kontrolisati na teritoriji čitave Srbije.
To je jedna stvar. Druga stvar, imamo pojačan rad unutrašnje kontrole i mogli ste da vidite u prethodna dva meseca da smo imali izuzetne rezultate u smislu kontrolisanja zakonitosti u radu naših policijskih službenika, da su nažalost neki privedeni, upravo zbog sumnje da su učinili krivična dela iz oblasti saobraćaja i na graničnim prelazima. I to je ono što ljudi znaju. Bilo bi neodgovorno da vam neko iz policije kaže svi su čisti, sve je sjajno, niko u policiji vam neće nikada tražiti mito ili nešto protivzakonito raditi. Naravno da ima nažalost i takvih. Jer ima ih i u društvu, ima u čitavoj situaciji, policija je deo svog naroda, nije policija nešto van svojih ljudi. Ali velika razlika kad u državi postoje volja da to suzbijate i kada postoje volja države da to gura po tepih. Nećete vi zaštititi policajce time što se o tome neće pričati. Upravo ćete im dati primer, nemojte da uzimate novac, radite svoj posao, a građanima da će oni policajci koji rade za njih na ulici, neće sediti sutra posle podne sa istim kriminalcem ili narkodilerom i piti piće, a onda da očekuje da će taj čovjek da postupi i da uradi sve da zaštiti našu decu. Dakle, čišćenjem redova i u policiji, većim ovlašćenjima za sektor unutrašnje kontrole, karijernim napredovanjem, jačanjem svih naših stubova unutar policije, to je nešto čega građani imaju najveću korist. Kampanja je u toku. Izjavili ste da MUP garantuje bezbednost tokom izbora. Zamolila bih vas da ukratko prokomentarišete napad na aktiviste Demokratske stranke. Znate o čemu govorim, ali i ovaj poslednji događaj u Pančevu. Što se tiče napada na aktiviste Demokratske stranke, mogu da vam kažem da je to sad u rukama naravno tužilaštva koje će ceniti sve okolnosti. Meni je bilo kao političaru veoma čudno da se pojavio prvo jedan snimak koji je bio nepotpun, pa su se onda svi setili da tih dodatnih, ne znam, 15-20 sekundi, pošto je valjda tih 20 sekundi toliki problem bio da nisu mogli da se pojave u prvom delu, u kojima se vidi da ceo incident nije crno-beo. Ali mi ni u jednom trenutku, ja sam vrlo jasnom izjavom, da kažem, osudio incident, rekli smo da nasilje nikada neće biti tolerisano i verbalno i fizičko, nikako nasilje se neće tolerisati, apsolutno osudili i u roku od 3 sata 4 nepoznata počinioca identifikovali, pronašli, priveli, odredili policijsko zadržavanje i predali tužilaštvu. Dakle, policija u roku od 3 sata završila čitav predmet, čitav slučaj, brže nego što se ikada, nažalost, rešio jedan slučaj napada na aktiviste Srpske napredne stranke ili lomljenja prozora na našim prostorijama ili razbijanje glava našim aktivistima ili vređenje naših devojaka na štandovima. To se nikada nije rešilo. Tada, u to vreme, je to bilo normalno i niste smeli ni da pitate šta se dešava, a mediji su bili apsolutno nezainteresovani da pitaju, izvinite, a šta se dešava sa napadima na aktiviste Srpske napredne stranke? Pošto je to valjda bilo to tada normalno i prirodno. I meni je drago da se vreme promenilo. Da je od onog što je bilo normalno 2008. 10. 11. ili 12. da sad društvo vidi da i Vučić i naša stranka i naši ljudi grade društvo u kome to više nije ni prihvatljivo ni normalno. I u kome državne institucije ne kažu nema veze, nego rešavaju za 3 sata. Kao što smo ovaj krađe ovog Juga koji je prijavljen u Kragujevcu, pa smo ga za 3 sata pronašli, uhapsili izvršioca, isto tako rešili ovo za 3 sata. Dakle, što se tiče nasilja, apsolutno smo dali nalog policiji širom Srbije da radi svoj posao. Ja ću pripremiti posebne timove, o tome smo danas razgovarali u Kragujevcu, pošto se nekad priča o krađi izbora. Nekada postoje ljudi koji kupuju za novac. Znate, to su ljudi koji ne mogu da dobiju glasove građana. Prosto neće ih narod, nemaju baš takvu popularnost. I onda da bi namakli neki procenat glasova, da bi učestvovali u nekoj lokalnoj samoupravi, da bi ucenjivali veće stranke ili da bi dobili za sebe neki položaj, pokušavaju da kupe glas građana. Da kupe glas ljudi za 1000 dinara ili za 2 ili za 5, nije važno. Posebni timovi policije će se u narednim nedeljima time baviti i ne bih voleo da me iznenade da pokušavaju tako nešto, a te ljudi upozoravam da se ne iznenade kada ih policija bude privodila. I nemojte da, ja sad želim baš da kažem svima, da ne misli niko da će ga bilo kakva partijska pripadnost sačuvati tog. Ili ako je pripadnik policije koju učestvujete, još gore. Samo će lošije da proći. Dakle, da dobro obrate pažnju šta rade, a to što će policija raditi, pa ne znači da ćemo policiju iz Kragujevca zadužiti da kontroliše šta se dešava u Kragujevcu. Znači, mi ćemo to staviti na način da oni ne znaju. Naravno, radit ćemo zajedno sa tužilaštvom
neće ni znati ko je zadužen za to, ko se time bavi i hoćemo da pokažemo prevare, krađa izborne volje, krađa glasova i nebezbednost na ulici se neće tolerisati. Ostali ste mi dužni odgovor na drugi deo pitanja. Što se tiče svega, dakle, predsjednik stranke rekao, dakle, policija nije imala bilo kakvo postupanje u tom smislu, nije prekršen javni red i mir, nemamo nikakvu dalju posledicu. Kao funkcioneri Srpske napredne stranke, kakav rezultat očekujete na predstojećim izborima i zbog čega bi građani trebalo da glasaju za koaliciju okupljenog Srpske napredne stranke? Ko će prvi? Pa, znate šta je tu sad? Mi smo imali dovoljno vremena da pokažemo šta znamo i koliko vredimo i kako radimo i kako planiramo da radimo. I mi očekujemo da građani već mogu da sude o nama na izborima, ne samo na osnovu onoga koliko su loši bili ovi pre nas, već na osnovu onoga šta smo mi radili u prethodnom periodu. Vlada je imala nešto više vremena da to pokaže od naše lokalne vlasti ovde u Kragujevcu. Mi smo u Kragujevcu za godinu i po dana pokazali šta znamo. U prošlom gostovanju pitali ste me šta je sa lokalnom kampanjom. Ja sam rekao da sam i ranije na vašoj televiziji govorio da neću uopšte da vodim lokalnu kampanju. Neću uopšte da vodim gradonačelničku kampanju. Neka građani u lokalnoj samoupravi vrlo jasno vide šta je rađeno i kako je rađeno. Neka na osnovu toga cene, a ne na osnovu toga kako ću im ja prići i šta ću im reći u samoj kampanji. Srpska napredna stranka se veoma odgovorno ponela prema državi, prema državnim finansijama, prema državnoj imovini, prema državnim preduzećima, prema sistemu o kome govorimo. Pokušavamo da promenimo sami sebe, pokušavamo da čak i naše građane ubedimo u to da mi još uvek vredimo, da smo radni, da smo sposobni, da se možda i jesmo malo više oslonili na pomoć koja dolazi sa strane, ali da možemo sami da stvorimo Srbiju napredniju, lepšu, poštovaniju u svetu, da ujedinjenim snagama i sa strane Republike, sa strane lokalne vlasti možemo mnogo da postignemo za smanjenje broja nezaposlenih u Srbiji, u Kragujevcu naročito. Mi smo imali nekoliko posljednjih meseci nekoliko odluka vlade koje su nama strahovito išle u prilog. Podsjetit ću vas da mi sutra imamo zakazanu vanrednu sednicu po hitnom postupku Skupštine grada Kragujevca gde prihvatamo zaključak vlade o prenosu osnivačkih prava Centra za stanažita na grad Kragujevac. S time grad dobija 50 hektara zemlje na samom ulazu u grad gde ćemo da razvijamo buduću industrijsku zonu, što je ključna stvar za zapošljavanje ljudi. I tu vlada jasno pokazuje koliko je spremna da pomogne gradu. Tako da, ako građani posle četiri godine vlasti naše republičke vlade i posle godine i po dana vlasti lokalne ovde u Kragujevcu ne znaju zbog čega bi glasali za Srpsku naprednu stranku, onda mi treba da postavimo sebi pitanje gde smo bili i šta smo radili. Ali mi smo ponosni na sve što smo postigli do sada, imamo ozbiljne rezultate u svakom smislu i očekujemo da će nas građani podržati. Najgore što može da se desi za Srpsku naprednu stranku, to je da se naše glasačko telo uspava, da jedni drugima kažu lako ćemo pobediti, uopšte nećemo lako pobediti na ovim izborima zato što su i ovaj put svi protiv nas, zato što naša koalicija se bori protiv svih političkih subjekata u državi, zapravo svi se bore protiv nas jer svi samo u nama vide političke protivnike i zbog toga je važno da svi oni koji podržavaju Srpsku naprednu stranku izađu 24. aprila nam daju podršku da svojim glasom dodaju gas Srbiji, jer samo ujedinjeni možemo sve. Upravo sam to htjela da mi prokomentarišete za kraj večerašnje emisije. Evo, gospodin Nikolić reče da je potrebno da se svi ujedine. Premijer Srbije kaže nikada nismo bili bliže gubitku izbora, što naravno imajući u vidu predizborne prognoze i činjenicu da se u vašoj koaliciji nalazi 11 stranaka i partija, pokreta, kako je to moguće i zapravo kakva je to poruka? Pa pre svega, ja to se gledam malo, ja sebi dajem slobodu da nekad kažem malo drugačiji način, ja ovo gledam kao izbore za premijer. Dakle, ovo je ključna poruka građanima Srbije, koga žele na čelu Srbije, koga žele da vode postupak reformi, koga žele da vide da nastavi da radi ovaj veliki posao
I ne radi se u tome da mi mislimo da ćemo mi dobiti 4% ili 6% na izborima, pa da ćemo u tom smislu izgubiti izbor. Ali ovde se radi o poruci, izvinite, velika je razlika ako neko hoće da vi postoji izbor ako nemate dovoljno za samostalnu većinu. I to je važno jednako i na lokalu kao i u Republici. Vi onda uvek budete plen ucene malih stranaka. I uopšte nije važno ko su te stranke. Ako imate ucenu, onda uvek imate daj mi ovog direktora, daj mi ovog ministra, daj mi ovog, onda vi ćete u nekoj sledećoj emisiji nekog da pitate, izvinite što nema reformi tu ili tu. I onda vi unutra koalicije treba da kažete, pa to je zato što ovim upravlja ovaj ili onaj. Ne, dajte nam, mi hoćemo odgovornost. I onako nosimo, čini mi se, u odnosu na sve ostale, najveći deo odgovornosti na svojim leđima. Kao što vidite, kada idu prljavom kampanju, a mi uopšte ne vodimo, kao što ste videli večeras, ne znam da li smo jednom rečju pomenuli bilo koga, vodimo pozitivnu kampanju. Kriminalci su kriminalci. Ja neću da, nekad su mi zamerili zašto koristim tu reč, ja stvarno ne mogu da kažem narodu neku lepu reč, neki eufemizam za ljude koji su stavljali ruku u džep, pa čak i našoj deci. Dakle, što se nas tiče, vodimo jednu vrlo pozitivnu kampanju. Naši spotovi su čisti, nudimo Srbiji nešto dobro. Nismo kao 2012. Ja sećam se tih spotova protiv Tomislava Nikolića koji su bili užasni, koji su bili zaista užasni, ispod svakog nivoa i svakoga dana na svim televizijama po 20, 50, 100. Samo, ne znam šta je trebalo da ubiju Tomislava Nikolića. I pored toga, uspeli smo da postignemo pobedu, danas je Srbija na toj prekretnici. Da li želimo da imamo jaku vladu koja pobeđuje u svetu, koja ima bolji ugled u svetu, koja može da izvede Srbiju na put, koja može da otvara nova radna mesta i to zaista radi, koja otvara realna radna mesta. Mi ne obećavamo stotine hiljada za noć, ali obećavamo stotine hiljade zato što smo toliko već uradili, zato što pokazujemo da možemo svake godine da dovedemo novu fabriku i u Niš, i u Suboticu, i u Leskovac, i u Obrenovac, i u Koceljevu, i u svako mesto. Hoćemo da pokažemo da imamo ozbiljan pristup. Zato mislim da je ta poruka, ako želite da imamo Vučića na čelu sledeće vlade, ako nećete da rizikujemo, a vrlo se lako udruže, videli ste tu par situacija, kada se neka obična tema pokrene, kako se stranke i levice i desnice udruže, jer tada ne postoji ni njihove ideologije, tada ne postoji ništa, tada postoji samo mržnja prema Vučiću i prema nama. Ali imate izjavu visokog funkcionera Socijalističke partije Srbije koji kaže da nakon izbora neće pregovarati ni sa patriotskim blokom, takozvanim, ni sa proevropskim. Pa ja moram da vam kažem da sam kao neko ko živi u Beogradu imao tu priliku da osetim tu izjavu i 2008. godine kada smo imali potpisan koalicioni sporazum. Dakle, ne izjavu, potpisan koalicioni sporazum, pa se on brže bolje raskinuo i rekli su izvinite, ali mi moramo sa ovim drugima. Dakle, imam poverenje u Aleksandra Vučića, imam poverenje u našu stranku, imam poverenje i ove ljude koji su sa nama u našoj koaliciji. Svi ostali vodit će se svojim političkim interesima. Nemojte da imate sumnju to. Osim ako mi ne budemo imali takvu vrstu većine da nema izbor. A neka svi daju svoje izve, mi dajemo svoje. Oni neka rade svoje posao. Mi smo uvereni da ovo što Vučić radi, ovo što radi vlada, ovo što radi naša stranka, da je to dobro za Srbiju i da to i kreira nova radna mesta, ali jedno bolje i sigurnije okruženje za sve. Hvala vam na čerčem razgovoru. Hvala vam. I vama na pažnji, poštovani gledalci, ostanite uz naš program. Prijetno večer.